Zdravo svima, danas imamo fantastičan recept, pripremamo krompir salatu sa pečenim semenkama i još raznim ukusnim i zdravim dodacima. Najlepše je ako krompir ispečete u ljusci u rerni, potrebno je kilogram krompira, skuvajte 5 jaja, ispecite razne semenke, od svega po jednu šaku, bundevine, semenke, kikiriki i suncokret. Najlepše ćete izmrviti sa čekićem za meso, samo ovako pritiskajte i to bude gotovo za par sekundi. Ogulite krompir i jaja. Ovu salatu nekada kombinujem i sa kuvanom piletinom. Izrendajte na ovoj strani trenice i krompir i jaja. Dodajte samo jedan čin belog luka da da finu aromu. Možete dodati crni luk. 2 kašike ulja. Ako planirate staviti majonez, ulje izostavite iz recepta. Pola kašičice senfa. Biber. Ja sam koristila šareni biber i on je dao prelepe šarene tačkice po salati. Posolite po ukusu, otprilike je to manje od pola kašičice. Iscijedite jedan ceo limun. Možete koristiti i sirće, u tom slučaju je to 1 kašika ili po ukusu. Dodajte i semenke. Možete ovako poslužiti ili ako želite da napravite kremastu salatu, dodajte 200 g kisele pavlake. I to je to, salata je spremna. Mnogo je ukusna, pospite još malo peršunovim lišćem i poslužite. Prijetno vam želim, uživajte u ovom ukusnom receptu, napišite mi utiske kada probate, sada se vidimo u komentarima, ostavite mi jedan like, podelite recept na društvenim mrežama i ako se niste prijavili, prijavite se na kanal, potpuno je besplatno i brzo, tako ćete lako moći da gledate i pratite sve recepte koje pravim.